Čarobnjak iz Oza. U maloj kući u Kanzasu, usred ravnice prekrivene travom, na jednoj farmi živela je mala Dorothy. Ova ljubka i uvek nasmejana devojčica odrastala je sa tečom Henryjem, farmerom, i tetkom Memom u siromašnoj kućici, koja je bila jedino što je pored neba i sunca mogla da vidi u prostranoj preriji. Na sreću, tu je bio i Toto, psić koji je dane činio veselim. Držala ga je u naručju i gledala kako vetar silovito povija travu, a nebo prekrivaju sivi i tamni oblaci koji se nadnose na njihovu kućicu. Dorothy je znala da to znači samo jedno, da stiže strašan vetar, tornado. Brzo, Dorothy, trči u podrum, viknu prestravljena tetka Ema, otvori vrata u podu i siđe. Uplašen Toto iskoči iz Dorothinog naručja i zavuče se pod krevet. Ne mareći za tetkinu zapovest, Dorothy krenu za njim. Vetar stade da zavija i arlauče, a Dorothy dograbi psića i krenu prema vratima u podu. Kada je bila na pola puta, vetar tako snažno zaurla i kuća se tako strahovito zatrese da devojčica izgubi ravnotežu i bupnu o pod. Tada se dogodi nešto neobično. Kuća se zavrte i poče polako da se podiže, sve do vrha tornada, koji je ponese kilometrima daleko kao da to nije kuća već kakav balon. Dorothy je savladala strah i postepeno uživala u neobičnoj vožnji, ljuškajući se kao u kakvoj letećoj kolevci. Naposletku leže u krevet, ušuška se pored nje i Toto i uprkos zavijanju vetra utonu u san. Snažan potres je trgao Dorothy iz sna. Kuća se više nije kretala, te Dorothy skoči sa kreveta i otvori vrata. Prizor koji se ukazao bio je veličanstven, raskošno drveće, krošnje pune ptica i sve raznobojno i tako drugačije od njene sive prerije. U tom Dorothy vide kako je prilaze 3 muškarca i jedna veoma neobična žena. Svi Dorothine visine, ali mnogo stariji od nje, sa okruglim šeširima zašiljenih vrhova. Žena sede kose izboranoga lica, duboko se pokloni Dorothy i reče umilno: "Dobrodošla uzvišena čarobnice u zemlju žvakača. Hvala ti što si ubila zlu vešticu sa istoka i što si oslobodila naš narod." Dorothy je zinula u čudu. "Molim? Ja nisam nikoga ubila. Mora da je u pitanju greška." "Ubila ju je tvoja kuća, a to je isto." Nasmejala se dobrodušna starica i pokazala joj veliku gredu gde su se videla 2 stopala u srebrnim cipelama sa zašiljenim vrhom. Dorothy je kriknula od straha, ali je stara žena umiri. Starica pruži cipelice Dorothy i reče da će put do svoje kuće u Kanzasu naći samo uz pomoć velikog i dobrog čarobnjaka iz Oza, u Smaragdnom gradu. "Hoćeš li mi pokazati put?" upita Dorothy. "To ne mogu, ali ću te poljubiti pa ti tako niko neće nauditi", odgovori joj stara veštica i utisnu čudan znak na njeno čelo. "Put je popločan žutom ciglom, nećeš se izgubiti." Kada je žvakači i starica napustiše, Dorothy se spremi za put. Obu srebrne cipelice, jer su njene bile pohabane. Uze korpu sa hranom i sa Totom krenu stazom prekrivenom žutom ciglom. Hitala je prema Smaragdnom gradu, opčinjena krasnim predelima kroz koje je prolazila. Žvakači su izlazili iz svojih neobičnih plavih kuća da pozdrave onu koja ih je spasila zle veštice. Uveče je prenoćila kod jedne gostoljubive porodice i sutra nastavila putovanje. Posle dugog putovanja, Dorothy je u polju kukuruza primetila strašilo sa istim šeširom kakav su nosili žvakači. "Dobar dan", pozdravi je strašilo. Dorothy nije mogla da veruje svojim ušima. "Ti govoriš?" upita ga zaprepašteno. "Kako si?" uzvratio je stvorenje pitanjem. Dorothy reče da je dobro, pa upita kako je njemu. Ovde mi nije baš udobno. Kada bi mi pomogla da siđem, bilo bi mi mnogo bolje." Dorothy dohvati motku i spusti neobičnu lutku koja govori:
sad je mnogo bolje. A ko si ti? Ja sam Dorothy i krenula sam kod čarobnjaka iz Oza da mi pomogne da se vratim kući. Stvarno, ja nikada nisam čuo za njega. Znaš, ja nemam mozak, zato i ne znam ništa o tome. Pođi sa mnom, on bi mogao i tebi da pomogne, predloži Dorothy. To nije loš predlog, ne može biti gore nego što je sada. Saglasi se Strašilo i 3 putnika krenuše. Kada su prošli neprohodnu i gustu šumu, ugledali su napuštenu kolibu i odlučili da se tu odmore. Ujutru Dorothy začu nekakvo stenjanje. Šta se to čuje? Upita Strašila. Krenuše za čudnim zvukom, kad Dorothy ugleda kako se nešto presijava na suncu. Priđe bliže i zastade kao ukopana. Pored zasenčenog drveta, sa podignutom sekirom u rukama, stajao je čovečuljak napravljen od lima. Ona se saže i saosećajno ga upita. Jesi li dobro? Nisam, molim te, pomozi mi. Uhvatio me pljusak pa sam zarđao. Ne mogu da se pomerim, reče limena prilika. Uzmi tu kanticu sa uljem i podmaži me. Dorothy ga posluša i čudna prilika prestade da stenje i pokrenu se. Hvala što si me spasila, sada mi je mnogo lakše. Ko si ti? Ja sam Dorothy i idem kod čarobnjaka iz Oza da mi pomogne da se vratim kući. Ovo je Strašilo, on je krenuo sa mnom da mu čarobnjak podari mozak. Ja tako želim da imam srce, mogu li ja sa vama? Naravno, saglasi se devojčica te zajedno krenuše dalje. Usput je Limenko drvoseča, kako se zvao neznanac, ispričao novim prijateljima kako ga je zla veštica sa istoka pretvorila u stvorenje od lima, bez srca i osjećanja. Dok su Strašilo i Limenko razgovarali šta je važnije, mozak ili srce, pamet ili osjećanja, pred neobične putnike iskoči strašan lav. Riknu snažno, šapom udari Strašila i drvoseču i nastrnu na psa. Dorothy se uplašila za svog ljubimca i ne razmišljajući koliko je opasno, jurnu prema lavu, lupi ga po nosu i viknu. Sram te bilo, napao si slabijeg od sebe. Lav posramljeno povi glavu i poče da se izvinjava. Nisam ga ujeo, nisam. Nisi, ali si hteo, ti si kukavica. Znam, stideći se odgovori lav. Takav sam od rođenja, iako svi misle da su lavovi hrabri. Shvatio sam da se svi plaše moje rike, pa zato ričem, da ublažim svoj strah. Kralj životinja ne sme da bude kukavica. Hajde se nama kod čarobnjaka iz Oza da ti da hrabrosti. I tako je družina nastavila dalje, uvećana za još jednog člana. U početku Toto nije bio nimalo srećan što im se pridružio lav, ali posle nekog vremena njih dvojica postadoše najbolji prijatelji. Čitavim putem Limenko se trudio iz sve snage da ne zgazi neku bubu ili mrava. Bio bi mnogo nesrećan kada bi mu se to dogodilo. Rasplakao bi se i vilica bi mu odmah zarđala. Zato je jedva čekao da mu Oz podari srce, koje će mu pomoći da razluči šta je dobro, a šta nije. Te noći prespavali su pod vedrim nebom, uz vatru od koje se Strašilo čuvao kao od kakve veštice. Ni slutili nisu kakve će im nove avanture doneti sutrašnji dan. U zoru je družina nastavila put. Posle sat vremena hoda pred sobom ugledaše ogromnu provaliju sa hrpom oštrog i opasnog kamenja na dnu. Putnicima je bilo jasno da je to kraj puta. Zbogom snovi o povratku kući, pameti, osjećanjima i hrabrosti. I šta ćemo sad? Upita Dorothy prvi put obeshrabrena. Nemam pojma, reče Limenko, kome znanje nije bila jača strana. Mogao bih ja da probam da preskočim, ohrabrio se lav, i da vas jednog po jednog prenesem na leđima. Dobra ideja, ja ću prvi, jer ako padnem neće mi biti ništa, za razliku od ostalih, ponudio se Strašilo pa skoči na leđa kralja životinja. On se primaknu ivici provalije, čučnu i hop, očas se nađe na drugoj strani, te tako družina prebrodi i ovu prepreku.
Popodne su umorni izbili na neku mirnu reku. Na drugoj obali ugledali su put od žute cigle i prekrasne zelene livade, cveće i ukusno voće. Kako ćemo preći reku? Upita Doroti. O, to je lako, odvrati Strašilo. Limenko drvoseča će nam sagraditi splav. Narednoga dana su se smestili na splav porinutu vodu, a Limenko i Strašilo su veslali motkama. Isprva su lepo napredovali, ali kada su stigli nasred reke, struja zahvati splav i povuče ga nizvodno. Strašilo još jednom snažno gurnu motku u mulj, ali ostade da visi zakače na njoj, a splav se otisnu dalje bez njega. Limenkovi prijatelji zaplakaše. Ne brinite, mislim da mogu nešto da učinim. Držite se za moj rep, reče lav, pa skoči u vodu i iz sve snage povuče splav ka obali. Drugari su sada mogli da nastave dalje, ali su bili veoma nesrećni zbog svog prijatelja Strašila, koji je i dalje visio zakačen na motki u sred reke. Kako da ga spasemo? Pitala je Doroti dok su gledali usamljenog i tužnog Strašila. Limenko i lav samo odmahnuše glavom i sedoše pored nje, pokunjeni što ne znaju šta da čine. Sedeli su neveselo sve dok od nekud nije doletela neka roda. Ko ste vi i šta radite ovde? Upita ptica. Ja sam Doroti, a ovo su moji prijatelji. Idemo u Smaragdni grad, ali ne možemo dalje bez našeg prijatelja koji je ostao nasred reke, reče i pokaza u pravcu Strašila. Roda osmotri Strašila pa reče. Da nije težak, ja bi vam ga donela. On nije težak, od slame, reče Doroti. Bili bismo ti veoma zahvalni. Pa dobro, pokušat ću, uzvrati ptica. I ubrzo je Strašilo ponovo bilo na sigurnom. Družina se uskoro nađe u polju predivnih crvenih makova. Zar nisu prelepi? Upita Doroti, udišući njihov opojni miris. Ali nije znala koliko je miris makova opasan. Kapci su joj postajali sve teži. Želela je samo da legne i odmori se, kao i njen Toto, koji je već uveliko spavao. Limenko i Strašilo, koji nisu bili od krvi i mesa, bili su jedini pribrani, pa narediše lavu da što pre izađe iz polja, jer ako i on zaspi, bit će u grdnoj nevolji. Zatim ponesuše uspavanu Doroti i njenog ljubimca, pa krenuše da se probijaju kroz polje. Činilo se da putovanju nema kraja. Pred sam izlazak iz polja nabasaše na zaspaloga lava, koga je opojni miris ipak savladao. Njemu ne možemo pomoći. I suviše je težak za nas, reče tužno Limenko. Nosići Doroti, izvukoše se iz polja očaravajućih crvenih cvetova i spustiše devojčicu na obližnju livadu, da više ne udiše opasni miris. Dok su razmišljali šta da rade, videše da im u susret grabi nekakva zver, nalik na divlju mačku, i da juri maloga poljskoga miša. Iako nije imao srce, Limenko je znao da nije u redu da divlja mačka juri bezopasno stvorenje, pa zamahnu sekirom i cap, sredi je. Presrećni miš reče, ja sam kraljica poljskih miševa, a ti si mi junače spasio život. Onda se obrati svojoj sviti, koja je dojurila za njom. Ovaj smišni limeni čovek mi je izbavio i zato ćete od sada njega slušati i ispunjavati mu sve želje. Kako Limenko nije znao šta bi tražio zauzvrat, Strašilo se doseti i zamoli vođu miševa da izvuku lava iz polja makova. Tako je zapovest izbavitelja kraljice bila ubrzo izvršena, te družina nastavi put od žute cigle ka Smaragdnom gradu. Okolo su se ponovo nizale kuće, sada u zelenoj boji, a ljudi su nosili zelenu odeću i zelene šešire, po čemu je družina zaključila da je nadomak Smaragdnog grada. Ali grad se još nije nazirao i Doroti zatraži prenoćište kod nekih farmera. Tu saznaše da je Oz veliki i svemoćni čarobnjak. Limenku će lako podariti mozak, jer mozga ima na pretek. Ima zbirku srdaca najrazličitijih oblika i vrč pun hrabrosti. Može svuda da odvede, pa i u taj Kanzas. Ali samo ako uspeju da porazgovaraju sa njim, jer je osobenjak i ne voli društvo.
Ujutro se putnici pozdraviše sa ljubaznim domaćinima i posle nekoliko sati hoda ugledaše u daljini zidine zelenoga zamka. Nedugo zatim stigoše do kapije grada ukrašene smaragdima. Pozvoniše i uđoše u visoku prostoriju optočenu blistavim zelenim kamenjem. Nasred sobe, pored zelenoga kovčega, stajao je čovečuljak sav obučen u zeleno. Ko ste vi i šta tražite u Smaragdnom gradu? Upita ih. Došli smo kod velikog oza, odgovori Doroti i čovek se zamisli. Odavno niko nije tražio da vidi velikog oza. Ako ste došli zbog nečeg nevažnog, silno će se naljutiti i zarobit će vas. Mi smo došli zbog nečeg važnog. Rekli su nam da je oz dobar čarobnjak. Jeste, ali ne prema onima koji su nepošteni ili previše radoznali. Zbog toga će se odmah razbesniti. Ja sam čuvar kapije i dužnost mi je da vas odvedem kod njega, ali morate da stavite ove naočare ili ćete oslepeti od sjaja Smaragdnog grada. U palati saznaše da će oz primiti svakoga dana po jednog od njih. Sutradan ujutru Doroti prva izađe pred oza. Uđe odvažno u okruglu sobu i zagleda se u presto od zelenoga mermera. Na njemu je sedela džinovska glava, bez ruku i nogu. Doroti je uplašeno zurila u glavu sve dok usne ne rekoše. Ja sam veliki i strašni oz. Ko si ti i zašto si tražila da me vidiš? Ja sam mala Doroti i došla sam da tebe, velikog i moćnog čarodnjaka, molim za pomoć. Vrati me kući u Kanzas. Ako želiš da ti pomognem, moraš nešto da učiniš za mene. Ubi zlu vešticu sa zapada. Ali ja ne mogu nikoga da ubijem, to je bila nesreća, ja sam devojčica, branila se Doroti uplakana. O, možeš i tekako, ubila si vešticu sa istoka i nosiš srebrne cipele. Ne vraćaj se dok ne obaviš zadatak, inače nikada nećeš otići kući. Sirota devojčica napusti prestonu dvoranu, razočarana i tužna. Narednih dana i Dorotini prijatelji su izašli pred čarobnjaka i mada im se on otkrivao u drugačijim oblicima, kao ljupka dama, zver, vatrena lopta, imao je za sve isti zadatak. Ako hoće da im ispuni želje, moraju da ubiju zlu vešticu sa zapada. Iako u dubini duše to nisu želeli, Doroti i njeni drugari su morali da izvrše ozov zadatak. Ujutru pođoše u pravcu zalaska sunca i posle napornog hodanja uđoše u zemlju zle veštice sa zapada. Vešticu je njihov dolazak razbesneo, pa je poslala na njih čopor vukova, zatim vrane, pčele i vojsku žmirkača. Ali kada oni nisu uspjeli da pobede domišljatu družinu, odlučila je da iskoristi najjaču magiju. Na njen znak, na Dorotinu družinu, stuštiše se krilati majmuni, limenka baciše sa visine, strašilu izvukoše svu slamu i ostaviše ga na visokome drvetu. Lava svezaše i odnesoše u zamak. Doroti je bespomoćno stajala sa svojim ljubimcem. Vođa majmuna joj priđe, ali zastade kada vide znak na njenome čelu i naredi da je pažljivo odnesu u zamak, jer devojčicu je štitila sila dobra, a ona je moćnija od zla. Veštica se i sama zabrinula zbog znaka na Dorotinom čelu. Znala je da ne sme da je povredi. A kada je još vidjela i srebrne cipelice, sva je premrla od straha. Ali pošto je shvatila da devojčica ne zna kakvu magiju one kriju, zarobila ju je i naredila da se odsad stara o kuhinji. Dani su se nizali, tužni i bez izgleda da će se nešto promeniti. Lav je bio u kavezu, a ostali drugari tako daleko. Veštica je zazirala od Doroti i sanjala je samo kako da se dokopa cipelica, jer više nije imala druge moći. Jednoga dana na prevaru joj je uzela jednu cipelicu. Vrati mi je, nemaš prava da je uzmeš, viknu ljutito Doroti, pa dograbi kofu vode koja je stajala u blizini i sruči je na vešticu. Začu se strašan krik i devojčica ustuknu. Veštica poče da se topi kao da je od šećera.
Kada od nje ostade samo bezoblična mrlja na podu, Dorothy uze cipelicu i požuri da oslobodi lava. Dorothy je obavestila sve žmirkače da više nisu robovi, a oni su u znak zahvalnosti odmah spasili i popravili limenka i Strašila. Nakon nekoliko dana su rešili da pođu u Ozov grad. Dok su se spremali za put, Dorothy je u veštičinom kredencu pronašla zlatnu kapu i ponela je, ne znajući kakvu magiju krije. Oprostili su se sa žmirkačima kao sa pravim prijateljima i krenuli, ali pošto nisu znali put prema Smaragdnome gradu, ubrzo su se izgubili. Lutali su danima, a pred sobom su vidjeli samo žuta polja. Obeshrabreni posedali su na livodu i Dorothy pade na pamet da dune u pištaljku koju ju je dala kraljica miševa i zamoli je za pomoć. Kada se kraljica pojavila, rekla im je da su mnogo daleko od Smaragdnog grada. Tada je primetila zlatnu kapu na Dorothy. Zašto ne upotrebiš čaroliju zlatne kape i prizoveš krilate majmune? Oni će vas za čas odneti do Ozovoga grada. Ep pe, pep pe, kak je ke. Dorothy poče da čita uputstva sa naličja kape kako joj je rekla mišica. Hil lo, hol lo, hel lo, zi zi, zuz zi, zik. I krilati majmuni se pojaviše. Vođa majmuna kleknu pred Dorothy i reče: šta zapovedaš, gospodarice? Odvedite nas do Smaragdnog grada, izgubili smo se. Vaša želja je za nas zapovest. Dva majmuna dohvatiše Dorothy i psića, a ostali dograbiše Strašila, limenka, lava i vinuše se zajedno u nebo. Uživali su u putovanju gledajući sa visine šume, reke, planine i to čarobno nebo. Za manje od sata ugledaše pod sobom bleštavo zelenilo Smaragdnoga grada. Putovanju je konačno kraj. Čuvar grada nije mogao da veruje svojim očima kada je otvorio kapiju. Otkud vi? Zar niste kod veštice sa zapada? Bili smo, reče Dorothy, ali smo je pobedili pa smo se vratili. Pobedili? Promuca čuvar. Da, Dorothy ju je sredila. Svečano objavi lav. Čuvar se pokloni devojčici i isprati ih do palate. Praćeni pesmom stanovnika Smaragdnoga grada, koji su se veselili jer su oslobođeni, putnici stigoše do palate. Ali tu ih dočeka veliko razočarenje. Oz nije hteo da ih primi. Tek posle 3 dana, kada su zapretili da će pozvati krilate majmune, Oz se uplašio, te su se sutradan ujutru sve petero, stisnuti jedno uz drugo, bili u prestonoj dvorani. Očekivali su da će se pred njima pojaviti glava, neka dama, zver ili lopta, ali dvorana je bila prazna. Ja sam Oz, veliki i strašni, šta hoćete od mene? Začu se glas. Družina se zbunjeno osvrnu jer ga nigde nije videla. Došli smo po ono što si nam obećao, mi smo ispunili obećanje, na tebe je red. Oz je počeo da vrda, zbog čega je lav, u želji da malo uplaši čarobnjaka, riknuo tako silno da je Toto skočio od straha i srušio paravan koji je zaklanjao jedan deo dvorane. Od snažnoga praska svi su se okrenuli na tu stranu i ostali skamenjeni. Pred njima je stajao omaleni čovečuljak, ćelav i izboran, i postiđeno ih je gledao. Limenko podiže sekiru i brzo dotrča do njega. Ko si ti? Ja sam Oz, veliki i strašni. Nemojte me povrediti. Svi su ga gledali u čudu. Ovo je Oz, strašni, silni Oz. Ovaj naborani čovečuljak. Oz je bio samo čovek, tačnije prevarant, koji se služio trikovima kako bi vladao ljudima. Dorothy i njeni prijatelji su bili razočarani i ljuti, dok su u tajnoj odaji otkrivali sve prevare. Čak ni Smaragdni grad nije zelen, takav je samo kada gledaš kroz naočare. Njihovi snovi su se u trenutku raspršili, ali lažni čarobnjak ih je uverio da će dati sve od sebe da im nekako ispuni želju. Zato su prihvatili da ćute i nikome ne otkrivaju njegovu tajnu. Sljedećeg dana u prestonu dvoranu prvo uđe Strašilo.
Oz mu je pažljivo odvojio glavu od slame. Odneo ju je u tajnu sobu, napunio je mekinjama, čiodama i iglama, dobro ju je prodrmao i vratio na svoje mesto. Od sad ćeš biti pametan, jer sam ti podario mnogo mozga, reče čovečuljak. Ponosan i zadovoljan, Strašilo se vrati drugarima. Kako se osjećaš? Upita ga nestrpljivo Doroti. Iskreno, veoma mudro, presrećno uzvrati Strašilo. Bio je red na limenka. Čovečuljak uze makaze za lim, raseče na grudima četvrtasto prozorče, zatim otvori jednu kutiju i izvadi svileno srce ispunjeno piljevinom. Potom ga stavi u otvor i zalemi. Limenko je bio radostan kao nikada ranije. Posle njega na red je stigao lav, koji je ispio tečnost što uliva hrabrost. Želje su se konačno ostvarile. A čovečuljak se mislio, kako da prestanem da budem prevarant kada me ljudi teraju da činim nemoguće. Doroti je čekala 3 dana da je čarobnjak pozove. Vratiti devojčicu u Kanzas, to je bio pravi problem gde ni prevara ni mašta nisu bili od pomoći. 4. dana Oz pozva Doroti i svečano objavi. Mislim da znam kako da se vratiš kući. Kao što ti je poznato, ja sam u ovu zemlju stigao balonom. Pokušat ćemo da pustinju pređemo balonom, a odatle ćemo lakše naći put za Kanzas. Pokušat ćemo? Doroti je prebledela. Mi? Zar ćeš i ti poći sa mnom? Naravno, reče odlučno. Neću više da budem prevarant. Priključit ću se nekom cirkusu. I tako napraviše balon i izneše ga ispred palate na očigled radosnih stanovnika Smaragdnoga grada. Limenko je naložio drva ispod lopte od svile i balon se naduvao. Podanici, uzviknuo je Oz okupljenima, odlazim u posjetu prijatelju čarobnjaku. Ostavljam Strašilo da vlada kraljevstvom dok sam odsutan. Naređujem vam da ga slušate kao i mene. Čim je ovo rekao, lažni čarobnjak uskoči u korpu, a konopci se zategoše. Požuri, Doroti, opominjao je devojčicu koja je uzalud tražila psića. Konopci popucaše i balon se odvoji od zemlje. Doroti ostade u Smaragdnome gradu, a Oz nestade i više ga niko nikada nije ni video. Doroti je isprva gorko plakala što je propustila priliku da se vrati kući, a onda se pribra i čvrsto reši da će dati sve od sebe. Sutradan se drugari okupiše u prestolnoj dvorani da razmotre šta im je činiti. Pošto krilati majmuni nisu mogli da je odnesu do Kanzasa, a put preko pustinje niko nije znao, vojnik reče Doroti da potraže pomoć veštice sa juga, Glinde. Doroti i njena hrabra družina sutradan ujutru krenuše prema jugu. Prvi dan su putovali kroz pitoma polja sa raznobojnim cvećem, a sutradan uđoše u gustu nepreglednu šumu. Grane su bile tako isprepletane da je prolaz bio nemoguć i Strašilo prvi pokuša da se provuče. Ali čim se sagao, grane ga kao kakve ruke dohvatiše i baciše među prijatelje. Na kraju Limenko potegnu svoju sekiru. Prolaz se otvori i družina nastavi napred sve dok ne izbiše iz neobične šume. U tom se nađoše pred neobičnim visokim zidom koji kao da je bio izgrađen od beloga porcelana. Putnici zastadoše u čudu. Šta ćemo sad? Upita Doroti. Napravit ćemo lestvice. Očigledno moramo preći preko njega, reče Limenko i prionu na posao. A kada se popeše u zid, još više se iznenadiše. Pred njima se ukazala nesvakidašnja zemlja u kojoj je sve bilo od porcelana. I kuće i štale, pa čak i stanovnici. Sve je bilo tako malo da je Doroti dosezalo jedva do struka. Preskočiše zid jedan po jedan i krenuše kroz zemlju porcelanskih ljudi, pažljivo da slučajno nešto ili nekoga ne bi polomili. Dok su obazrivo koračali, Doroti ugleda predivnu princezu. Princeza zastade na tren kada zapazi strance, ali se odmah potom dade u beg. Doroti je želela da je izbliza osmotri pa potrča za njom, ali princeza viknu uplašeno. Ne juri me, ne juri me. Devojčica zastade pa upita. Zašto da te ne jurim? Zato što,
odvrati ona sa bezbedne daljine. Mogu da se polomim ako padnem. Pa zar nikog nema da te popravi? Oh, ima, ali onda neću biti ista. Onaj koga poprave više nikada ne može biti lep. Posle kratkog razgovora, putnici pozdraviše ljubku princezu i nakon 1 sata stigoše na kraj porcelanske zemlje. Preskočiše opet zid, manji nego onaj prvi, i obreše se u nekom neprohodnom predelu, punom močvara i visoke trave, pa u staroj i opasnoj šumi. Ubrzo začuše riku divlji životinja na proplanku i ugledaše krda tigrova, slonova, medveda i drugih životinja. Doroti se tresla kao prut, ali ju je lav umirivao, objasnivši da je posredi zbor, što znači da su životinje u nevolji. Najveći tigar priđe lavu, pokloni mu se do zemlje, reče da su u velikoj nevolji i zatraži da ih lav spase od čudovišnoga pauka sa telom kao u slona. Ako to učinim, hoćete li me priznati kao kralja šume? Upita lav. Hoćemo, uzvrati tigar, a životinje uglas prihvatiše. Naš hrabri lav ode do hrasta da se krio džinovski pauk, sredi ga za tili čas i vrati se kao veliki junak. Životinje mu se pokloniše kao kralju, a on im obeća da će se vratiti da vlada njima kad isprati Doroti za Kanzas. Družina je nastavila putovanje i ubrzo se nađoše na nekom brdu koji su čuvali čovečuljci sa vratovima na federe i glavama nalik čekiću, koji su lako ispaljivali i napadali neprijatelje. Pošto ih nisu mogli sami savladati, Doroti pozva 3. i posljednji put u pomoć krilate majmune. U tili čas se stvoriše u zemlji gunđaša. Zemlja je bila bogata, uredna i lepa, a sve kuće, mostovi, ograde crvene. Stanovnici su bili niski, bucmasti i dobronamerni. Majmuni su svoje putnike ostavili kod jedne farme, čiji stanovnici ugostiše i pokazaše put do Glindinoga zamka, u koji uskoro stigoše. Glinda je sedela na prestolu od rubina. Bila je mlada i veoma lepa, sa gustom crvenom kosom, blagim plavim očima, u prekrasnoj beloj haljini. Šta mogu da učinim za tebe, dete? Upita saosećajno devojčicu. Doroti joj ispriča čitavu priču i na kraju reče da joj je najveća želja da se vrati u voljeni Kanzas. Draga moja, pomoći ću ti, ali moraš da mi daš kapu. Vrlo rado, više mi ne treba, kaza razdragano devojčica. Odlično, nju ćemo iskoristiti da vratimo tvoje prijatelje tamo gde oni žele, a tebe će, draga moja, srebrne cipelice preneti u 3 koraka gde god hoćeš. Samo treba da lupiš petom o petu. Doroti je bila zapanjena. Da je znala kakvu moć posjeduju cipelice, mogla je odmah da se vrati u Kanzas, ali tako ne bi stekla nove prijatelje, ne bi doživala sve one neverovatne pustolovine, niti bi iko od njih ispunio svoje želje. Oprostila se sa suzama u očima od prijatelja, čvrsto ih je zagrlila i poljubila. Zahvalila dobroj veštici i uzevši psića u naručje, lupila 3 put petama. Odnesite me kući kod tetka Eme. Odjednom je počela da se okreće u vazduhu neverovatnom brzinom. Srebrne cipelice koraknuše 3 puta i Doroti se zaustavi tako naglo da se otkotrlja preko trave. Ispred nje se uzdizala nova kuća koju je podigao teča Henry posle tornada. Doroti primeti da je bosa i pomisli da su joj cipelice verovatno spale u letu, kad ugleda voljenu tetku Emu, gde izlazi iz kuće i viknu koliko je grlo nosi. Tetka, vratila sam se!